A stani, jesi baš pravi kurac, završiš školu? Da, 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 da. Znaš šta armiju praviš? Sve znaš. Sve. Ovo period od godinu dana, dok je trajala cijela ova situacija, iskoristio sam baš za te stvari, da radim nešto što mi ispunjava i što nisam imao vremena. Zašto nisam imao vremena ranije? Koje ti je omiljeno jelo koje ti spremaš u normalno? Ala Filipka, ala šefku? Volim grčku kuhinju, volim paste, volim italijansku, volim svašta nešto. Ja isto. Obožavam. Možemo organizovati jednu. Pa dobro, ali ne vidi se baš da si gurman, linija ti. Ne vidi se zato što treniram i svašta nešto još. Vidi se, vidio sam ja to odmah. Da. Ozbiljno treniraš? Ozbiljno. Mislim, ono, kao vodim računa o tome da se ne ugujem. I čekaj, ti si tu se proslavio, mislim, ono, prvi glas i hop, Grand, a? Da, nakon isteka ugovora sa prvom, prešao sam na Grand, izdao jedan album za njih 2017. godine i to je to. Moja izdavačka kuća trenutno je Toksik. Čoveče, znači bio si prvi glas, pa si otišao u Grand. Ne znam da li ćeš da kažeš da sam se z***li kao... Ne, neću to da kažem, nego... Dobro, profesionalno. Pa znaš kako, mislim da svi mi težimo uvek ka boljem, ka nekom produkcijskom napretku. Važem se. A ova kuća je nešto što neke moje kriterijume ispunjava. Ova kuća je muzička televizija, najbolja nabaža, puna sreće i veselja. I prva i ovaj najgledanije... Dočekalo mi dobrog prijatelja. Tako je. Najgledanija muzička televizija na Balkanu. Tako je. Dobro.